Ona je prvo počela da trenira rukomet. Nekih dva meseca je trenirala rukomet, ali joj se to nešto nije svidjelo i tada je prešla na košarku. Mislim da kad je uzela tu košarkašku loptu, da je to bilo to. Vidjelo se da ona grize, da ona voli loptu, da voli da pobeđuje, da je odgovorna što se tiče treninga. I tada sam shvatila. Tada sam shvatila da je to više od razonode, više od onog... Tada sam shvatila da će igrati košarku. Ona se okreće sa onom loptom, spušta loptu, okreće se sa svom košu. Hvata se za grudi i pada. Lakše je bilo kad smo pratili utakmice, to ja stalno pominjem, kad smo pratili utakmice, kad smo tamo, u hali, i kad, a pored televizora je meni mnogo teže. Mnogo teže. Tamo mi se čini, posle utakmice je vidim, popričam sa njom, a ovde teže, emotivnije i umem da se iznerviram. Da bude uspešno posao kojim se bavi, bilo koji da je to posao. I da jednog dana osnuju porodicu. Eto, to mi je želja. Ja sam Marina Jovanović, majka Nevene Jovanović, evropske šampionke u košarci. Ja sam imala sina, on je imao godinu i po dana. Volela sam devojčicu, nisam znala da li je devojčica. Vodila sam je na carski rez i kad sam se probudila iz anestezije, prvo što mi je suprug rekao je ispunila ti se želja, dobila si devojčicu. Bila sam presrećna. Kao beba je bila dobra beba, baš mirna beba. Za razliku od brata koji je bio živahan, da kažem nemiran, ona je bila mirna. Beba sve do treće, četvrte godine, kada je i ona postala da bude nestašna, živahna devojčica, da igra fudbal sa bratom, tada je počela da igra fudbal, da se druži sa dečacima, uglavnom su dečaci su joj bili društvo, njegovi drugovi. Kad je bila drugi razred osnovne škole, bila je škola u prirodi na Goču. I učitelj, ne njen učitelj, nego učitelj iz škole Vuk Karadžić, nam je rekao da je primijetio da ona ima talenta za sport i da bi valjalo da ona nešto trenira. Nismo je tada upisali, drugi razred je bila, mislim, ona je još uvijek mlada. Ona je prvo počela da trenira rukomet. Nekih dva meseca je trenirala rukomet, ali joj se to nešto nije svidjelo i tada je prešla na košarku, kad je bila peti razred. Imala 11 godina. U Kraljevu je tada postojala škola košarke, CIP se zvala. Nekako u to vreme je bilo puno talentovanih devojčica u Kraljevu koje su trenirale košarku i ubrzo je ta škola košarke prerasla u ŽKK Kraljeva. Kad je ona imala 16 godina, Kraljevo je ušlo u prvu ligu. To je onako bio jedan lep period za Kraljevo. Takmičila se u krosu. Pa je trener atletike tada u Kraljevu, dolazi u školu, ona već počela da trenira košarku, da je zove da pređe da trenira, možda ne da pređe, ali da trenira atletiku, jer je bila brza. A inače ne druge sportove, osim košarku. To je prvo počela da trenira i tu je i ostala. Zavolila je kad je uzela, mislim da kad je uzela tu košarkašku loptu, da je to bilo to. Ona je redovno išla na svaki trening, redovno je pohađala nastavu, ona je redovno išla u osnovnu školu, posle i u srednju. I to je nekako uspevala da uskladi obaveze školske i trening. U osnovnoj školi je odlična, u srednjoj školi je vrlo dobra. Možda zato što je trenirala, nije bilo nekih, da kažem, ispada nekih. Možda je malo bila, kako da kažem, buntovna, ali je bila poslušna. Uvek smo dosta razgovarale i dan danas je to tako. Jedan lep odnos i što mi se to negde i sviđa. Naša želja je bila da redovno ide u školu i da trenira.
I ona se sa tim složila, ne zato što smo mi tako htjeli, nego tako je i ona htjela. Kad je bila sedmi, osmi razred, kada se vidjelo da ona više to nije trening, zato što su dosta drugarice iz njene škole tada treniralo, neke su prestale, neke su i dalje trenirale, a vidjelo se da ona grize, da ona voli loptu, da voli da pobeđuje, da je odgovorna što se tiče treninga, i tada sam shvatila. Tada sam shvatila da je to više od razonode, više od onog, tada sam shvatila da će igrati košarku. Bilo je teško, ali je to bila njena odluka. Njena odluka, oni su joj ponudili taj prvi profesionalni ugovor, ponudili takve uslove. Bilo je to i u Kraljevu, ali opet kažem, mala, možda ne takvi uslovi. Ona je iz Srbije otišla kada je imala 23 godine, 2013. godine. Mislim da je negde malo bila zrelija, brinula sam svakako, ali ne kao kad je otišla iz Kraljeva. Najteže u njenoj karijeri mi je bilo kada se povredila. To je bilo 2007. godine. Bilo je Evropsko prvenstvo za juniorke u Novom Sadu. Bila je druga utakmica. 5 dana je bila u bolnici. Izašla je dan pred finale. Tada su naše juniorke osvojile zlatnu medalju. I to je bio najteži trenutak u njenoj karijeri. Mi smo bili tada u Novom Sadu, na tribinama, na toj utakmici. Njoj je tog dana bio rođendan. I tako da mi je to najteži trenutak. Sve je posle toga bilo okej, pregledi i tako, ali mi je to težak moment. Iznesli su je na nosilima, ja ne znam šta je. Ne znamo šta je u pitanju. Ona se uhvatila za grudi i pala. Nije se uhvatila za leđa, da bi ja pomislila da je u pitanju leđa. Nije bila igračica ni jedna oko nje da bi misla bio je kontakt, pa je zato pala. Ne, ona je bila sama, vodila je loptu, samo se okreće. Ja gledam sa tribine šta radi ovo dete. Ona se okreće sa onom loptom, spušta loptu, okreće se sa svom košu. Hvata se za grudi i pada. To mi je stvarno bio težak moment, jer nisam znala šta je u pitanju, zašto za grudi. Zašto? Za srce? Šta? Ja sam sišla dole, na teren nisam mogla, ali kad su je udeli u kola hitne pomoći, neko je povikao, pustite, to je mama. Ja sam je samo pitala, Neno, zašto, šta je u pitanju? Kaže, mama, bole me leđa. Imala je neki faul u napadu u prvom poluvremenu. I kad je bilo poluvreme, to se valjda ohladilo, kako već kažu, i čim je krenulo drugo poluvreme, nju je to zabolelo i makinalno se uhvatila za grudi, ono, za grudi, a ne za ne znam zašto, ali eto, tako, to mi je baš bilo teško. Nevena je iz Kraljeva otišla sa 18 godina. Taj prvi profesionalni ugovor je potpisala za JK Kovin. To razdvajanje, odlazak u novu sredinu, novi klub, novu školu, ona je tada bila 4. godina srednje škole. Brinula sam kako će se uklopiti, kako će je prihvatiti tamo. Ja znam da je ona otvorena i sve, ali ne poznaje nikoga tamo. Ali često pominjemo te ljude iz Kovina. Imala je odlične uslove u Kovinu i za treninge i za školu. Da redovno pohađa nastavu. Oni su se tako ophodili prema svim igračicama, ne samo prema Neveni. Tako da mi je toliko bilo lakše. Bilo je teško, ali je to bila njena odluka. Njena odluka, oni su joj ponudili taj prvi profesionalni ugovor, ponudili takve uslove. Bilo je to i u Kraljevu, ali opet kažem, mala, možda ne takvi uslovi. Tada sam se onako baš isplakala. Kad je krenula, svratili smo u gimnaziju da uzme ispisnicu, jer je već upis, ono, 4. godina, svratili smo da uzmemo ispisnicu.
ona je uzela ispisnicu i u putu, ja je gledam, ona sedi pozadi, ja je gledam, do Kragujevca ona ne plače, ali ne ono suze da plakale. Da, bilo je teško, ali eto, odlučila, igam košarku, idem, ali teško je, teško je bilo. Mi smo često odlazili i što je njoj puno značilo, ali utoliko bilo lakše, imala je odlične uslove, imala je hranu, plaćene obuke. 2 godine bila u ŽK Kovinu, igrala u Kovinu, posle je 2 godine u Beogradski Radivoj Korać i 2012. je bila u Partizanu, kada je trener Partizana bila naša selektorka Marina Maljković. Ona je iz Srbije otišla kada je imala 23 godine, 2013. godine. Mislim da je negde malo bila zrelija, brinula sam svakako, ali ne kao kad je otišla iz Kraljeva. Više zaplačem kad je nešto lepo, suze radostice, tada zaplačem, na nešto što me obraduje. Najemotivniji deo doma, posle već gledam utakmicu pa se nerviram ili sam srećna kad je sve okej. Ali kad se čuje himna... Otvorena je, komunikativna, ona je emotivna, što se po njoj to možda ne primećuje i ne bi se to reklo, ali je dosta emotivna. Kad je bilo evropsko prvenstvo u Beogradu, kad su izgubili od Španije, ona se isplakala kao malo dete. Dok je bila mlađa, bila je neka utakmica u Subotici i izgubili su od Spartaka. Spartak i Subotice, bila je prva godina. Tada je u Kraljevu bio trener Momir Tasić i toga se sećam. Izgubili su od Subotice, vraćali su se autobusom. Ona je od Subotice do Kraljeva, ona nije pozborila. One sve pevaju, njene drugarice. Gleda svoje. Šta je ona pogrešila, moglo je to bolje. Ja kažem, neco, pa bit će bolje na dugoj utakmici. Gledam utakmice kad je utakmica dobra i kad ona igra dobro, meni je okej. Sve je to lepo, ali kad ne ide dobro, nije mi lako. E sad, ne plačem tada, ne. Više sam možda, više zaplačem kad je nešto lepo, suze radostice. Tada zaplačem, na nešto što me obraduje. Gledam i dan danas, mislila sam da će to vremenom proći, da ona je već odrasla sada i ga košarku, ali uvijek je to iznova teško. Lakše je bilo kad smo pratili utakmice, to ja stalno pominjem, kad smo pratili utakmice, kad smo tamo, u hali, a pored televizora, meni mnogo teže. Mnogo teže. Tamo mi se čini, posle utakmice je vidim, popričam sa njom, a ovde teže, emotivnije i umem da se iznerviram. Poziv za reprezentaciju, za prvi tim, to je stvarno teško, ne znam, teško pisati. Ja sam pozvala me, da, odmah me je pozvala, ona je bila tako uzbuđena da kad mi je to rekla, ja sam, nisam znala šta da je, pa Neno, pa super je, pa čestita mama, onda tajac, ne čujem se ni ja ni ona. Ma lepo, to je stvarno, to mi je baš bilo onako za ponos. Ona je počela za reprezentaciju, normalno u mlađim selekcijama, kad je bila 8. razred. Tada je otišla na prvo evropsko prvenstvo sa svojih 15 godina. I onda je posle sledilo kadetkinje, juniorke i taj prvi poziv za selekciju kada je Marina Maljković postala trener. Pa to je stvarno bilo nešto neverovatno.
Mi smo bili tamo, celo prvenstvo, samo finale i kada su one osvojile zlato i taj moment kada su se popeli na pobedničko poslje, to je stvarno nešto bilo neverovatno. Za mene kao majku, evo ja i sad mogu da zaplačem. Posle toga dolazak u Beograd, doček u Beogradu. Mi smo bili u masi ljudi, videti devojke gore na balkonu sa medaljama, sa videti svoje dete. Stvarno je teško to opisati. Nevena Jovanović. Kad je predstavljanje i himna kad krene, to mi bude onako najemotivniji deo doma. Posle već gledam utakmicu pa se nerviram ili sam srećna kad je sve okej. Ali kad se čuje himna, kad je bilo otvaranje olimpijskih igara, to predstavljanje svih sportista, defile, i kada sam videla nju na ekranu, rame uz rame sa vrhunskim sportistima sveta, to mi je baš, tada sam bila najponosnija. Ponosna sam bila kad je osvajala medalje i evropsko prvenstvo i olimpijada. Ali medalja koja je osvojena u Beogradu pred našom publikom stvarno ima drugačiju težinu, da kažem. No, pred svojim publikom puna arena, stvarno je posebna, bez obzira što nije zlatna, ali, kako bi deca rekla, sija kao zlato. Stvarno je posebna. I ona voli da peva. Peva u svlačionici, peva pre utakmice, peva posle utakmice, kad pobede, kad izgube ne peva. Postoji uvek nešto što bi se više ispričao, malo je vremena kad dođe, kad je slobodna, pa bude malo vremena za... Meni je uvek, mislim ne meni, nego uvek malo. Ponekad pomislim da možda ni dan danas nisam svesna koliko je to veliki uspeh. Meni se kod nje sviđa što se ona nije promenila, što je ona stvarno ostala ista. Nije, te medalje, ti uspesi je nisu promenili. Ostala je prizemna, da kažem, ono. I ona često pominje to svoje selo. Kada smo živjeli u Metikošu, ona je išla tamo u prvi razred, sve do osmog razreda smo živjeli u Metikošu i ona često pominje da je to njeno selo, da je tamo sve počelo. Tamo ima koš koji je tata napravio kad je ona počela da trenira košarku. Tako da mi se to kod nje sviđa što se ona nije promenila. Na prvo mjesto da bude dobar čovjek, da bude uspješan u poslu kojim se bavi, bilo koji da je to posao. I da jednog dana osnuju porodicu. Eto, to mi je želja. Kad je neko pita čime će se baviti kad prestane da igra košarku, Nevena kaže da će da peva. I ona voli da peva. Peva u svlačionici, peva pre utakmice, peva posle utakmice, kad pobede, kad izgube ne peva. Ona je sa 18 godina, što sam vam rekla, otišla od kuće. Neke su odlazile mnogo ranije, neke to. Ali sam ostala žena, da. Odlazila sam ja kod nje i u Kovinu kad je bila i u Beogradu, poslovi u inostranstvo, svuda sam bila kod nje. Ali ostane želja svog deteta, da. Sezona traje koliko god, 7-8 meseci. Kad dođe, onda počnu reprezentativne obaveze. Postoji uvek nešto što bi se više ispričao, malo je vremena kad dođe, kad je slobodna, pa bude malo vremena za... Meni je uvek, mislim ne meni, nego uvek malo. Na ovoj slici je Nevena kada je prohodila, imala je godinu dana i na tu slici se vidi lopta. Šta da je volila loptu? Ovo je slika sa otvaranja olimpijskih igara u Riju. Ovo je slika koja budi posebne emocije. I ovo je slika sa balkona u Beogradu, kada su osvojile zlatnu medalju. Ovo je iz Budimpešte, kada su osvojile zlatnu medalju. To je
pobednički ples, koreografija koje su one napravile. Koreografiju je smislila Sara Krnjić. Da, i one su to krenule tako u slačionici da vežbaju i igale su i u hotelu i kad izađu iz autobusa i baš je bilo zanimljivo. Iz toga se vidi da su složna ekipa, zato su i došle do uspeha do kog su došle.